Ljubavi, vidi, vidi, sa ima nada. Ljubav moja, kuća moja, sreća moja, te duša moja. Jao, šta je ovo? Ovako sa srdaćem zvanim Bambi razgovaraju Ana i Vlada Petrašević iz Drena. Za ovog prelepog srdaća ovi ljudi kažu da nije njihov mezimac, već član porodice. Da je zaista tako, uverili smo se još u martu 2019. kada smo prvi put posetili ovu porodicu. Na samom kraju godine proveli smo još jedno prijatno prepodne sa Petraševićima i njihovim nesvakidašnjim mezincem. On kad je sa mnom i sa suprugom, kao da je jedan od nas. On se mazi, penje se na krevete. Evo, sinoć smo kitili tu jelku, pa smo ga pustili malo, čak sam ja slikao i telefonom. Njemu su zanimljive kuglice koje sam kitio, pa je on uzimo, ja stavim kuglicu, on je uzme, skine i eto tako. On je nama više od kućnog ljubimca. Mi se prema njemu ponašamo kao prema detetu, on je naša beba. Ana i Vlada su srdaće udomili u junu 2018. kada je ova umiljata životinja imala samo nekoliko dana. Negovali su ga i odgajili kao člana svoje porodice. Kako kažu, više puta je i odlazio majci prirodi, ali se i uvek vraćao u svoj dom. Puštao sam ga celo leto. Najduže mi je ostao 6 dana i 6 noći napolju. Tada kad je otišao, taj prvi put kad sam ga pustio, tad mi je najduže i ostao na polju. Čak smo se posle 2-3 dana poplašili da se neće ni vratiti. Međutim, posle 6 dana on je se pojavio. Došao je tu pored žice, počeo da pišti. Ja sam otvorio kapiju i on je ušao u dvorište. Dok smo snimali ovu priču, srdać je oprezno ušao u dom gde provodi najveći deo dana. Radoznalo je posmatrao novopridošle goste dok je uživao u pažnji koju su mu poklanjali Ana i Vlada. Vlada kaže da je Bambi njihov mezimac, ali i prava atrakcija u selu. On je prava atrakcija. Ljudi zastaju tu. Čak autobus kad prođe, svi se okreću da pogledaju dvorište, da li ga vide, da li je otišao iza kuće. Pa on može mnogo ljubavi da pruži, a naša osjećanja prema njemu su kao prema svom detetu, kao prema svom sinu. Ja kažem, imam te pse, ali čini mi se da on ima veću ljubav. Posle mog deteta, ja mislim da on ima najveću ljubav. Imali smo priliku da vidimo i kako srdać uživa u snegu, ali i u igranju i društvu sa svojim drugarima, kavkaskim i azijskim ovčarom. Ova lepa priča negira tvrdnje mnogih da se jedna divlja životinja ne može pripitomiti. Može da se pripitomi, zašto da ne može? Samo treba ljubav, treba strpljenje, treba... Na neki način mi komuniciramo. Evo, možda ste čuli sad kad je došao do vrata, on dođe do vrata, pijuče, otvorimo mu vrata, on uđe u kuću. Znači, to je neka naša komunikacija, u stvari njegova sa nama. Sa ovim srdaćem na svoj način komunicira i gospođa Ana, koja je od dolaska srdaća u njihov dom puno ljubavi i pažnje pružila ovoj životinji. Ana, šta vama znači Bambi? Mnogo. To je moja razuma, da moja ljubav. Moj ljubimac. Čula sam da ste baš onako patili kada je otišao u aprilu ove godine. Strašno. To je za mene, ne znam, bilo najstrašnije nekako. Kad ode, pa kad ne znam da li će doći to, ali sad sve nekako sve to lakše prihvatam. Sve mi je lakše, ali uvek jako se obradujem kad ga vidim na kapi da me čeka. I da me zove, bukvalno me zove, pišti i otvori i to je to. Mi tačno osjećamo, ja i supruga, kad on hoće da izađe. Tačno znamo, mi smo otvarali kapiju, pa zamislite kad je on naučio na kapiju da dođe, da bi ušao, da bi se vratio u dvorište. Svaki put kad ga pustim, ja nisam siguran da će on doći. Ako bude poželeo da ode, normalno da mu nećemo braniti, jer ipak je to životinja, da ne kažem divlja, ali bi to bio veliki gubitak za nas. Srdać Bambi ovim ljudima čini život ispunjenijim i lepšim, a njima ostaje da uživaju u ovom neobičnom prijateljstvu i da se nadaju da će srdać zauvek želeti da ostane deo njihove porodice.